12 radnika auto saobraćaja koji su štrajkovali glađu prekinulo je svoj protest posle 12 dana. U tom periodu niko iz vlade ih nije udostojio kontakta, a gubici u poslovanju preduzeća dostigli su sumu od 50 miliona dinara. Pored toga, neodazivanje predstavnika države na Skupštinu akcionara zakazanu za 20. mart i ponovo imenovanje Nebojše Milovića, za koga inače štrajkači kažu da je upropastio auto saobraćaj za člana nadzornog odbora, presudno je uticalo da prestanu sa uništavanjem svog zdravlja, jer je očigledno da su članovi samostalnog sindikata izigrani, kažu u saopštenju radnici koji su prekinuli štrajk glađu. Ja bih zamolio sve kolege, nebitno u kom su sindikatu, koji su ostali u preduzeću, tačnije njih 157, da zanemare sindikalnu aktivnost, da probamo da se okupimo svi u 10 časova utorak, da uputimo vladi Republike Srbije zajednički jedan poziv da odluči u hitnu, znači što pre mogućem roku, šta sa nama preostalim radnicima ovog preduzeća. I ovom prilikom ponovljena je optužba na račun Slobodnog sindikata, koji je direktno odgovoran, kako kažu predstavnici samostalnog sindikata, za prodaju autobusa, ukinute linije i dolazak sudskih izvršitelja u autosaobraćaju.